2015. godina je bila godina u Srbiji u kojoj se mediji sufinansirali putem projekata, čiji je zadatak bio zadovoljiti javni interes. Tim povodom je u 2016. godini u budžetu grada Niša predviđeno 95 miliona dinara za javno informisanje građana. Međutim, danas se na platou ispred Niškog narodnog pozorišta održao protest zbog načina raspodele sredstava namenjenih informisanju građana, napominju organizatori ovog skupa, i to Južne Vesti, City Radio i Udruženje Skupština stanara. Predsednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije napominje da je gotovo ista situacija u celoj Srbiji kada su u pitanju medijski konkursi. Ovde je problem u načinu na koji se taj novac raspoređuje i svrsi koje on treba da posluži. Dakle, poenta je da se sredstvima, novcem građana, finansira javni interes. Sve ono što se dešava u Nišu zapravo pokazuje upravo suprotno. Novcem građana finansira se uzak interes pojedinih medija koji predstavljaju produženu ruku vlasti. Sam način na koji je formirana komisija, sve ono što se dešavalo posle formiranja komisije govori da je sistem projektnog sufinansiranja na dobar način, ali da se u praksi nakaradno primenjuje i da ne omogućuje ono što je trebalo da bude osnovna svrha, a to je informisanje u interesu građana. Kako rešiti taj problem? Kako vidite rešenje tog problema? Šta treba uraditi? Pre svega treba dosledno primeniti postojeći zakon. Dakle, ovde je problem što se zakon ne primenjuje i u onoj meri u kojoj sa svim svojim manama omogućuje da se zaista finansira javni interes. Dakle, imamo sumnjivi izbor komisije, imamo pokušaj da ta komisija radi iza zatvorenih vrata i na kraju imamo povlačenje članova komisije iz raznih razloga. Dakle, to je ono što treba uraditi za početak. A potom treba ponovo sesti sa predstavnicima medijskih asocijacija i lokalnih samouprava i videti šta da se uradi u promeni zakonskih i podzakonskih akata kako bi sistem projektnog sufinansiranja zaista bio u službi građana, a ne raznih porodica, stranaka ili interesnih grupa. Ivana Petrović, novinar City Radija, napominje da se sistem mora uspostaviti kako bi bilo što profesionalnije izveštavanje u cilju zadovoljavanja građanskih potreba, ali i potreba medijskih radnika. Povod direktni, evo danas, baš za ovaj protest je to što smo doznali da je opet doneta odluka, kao i prošle godine, da najveći deo para, dakle, po našim saznanjima, preko 76%, se raspodeli i onim istim medijima koji su to dobili prošle godine. Dakle, bez ikakvog posebnog kriterijuma, osim kriterijuma da se ne probije ta neka gornja dozvoljena granica, što je apsolutno neprihvatljivo i što je, reći ću ovo slobodno, potpuno uvredljivo za sve ostale medije u ovom gradu, uključujući moj i vaš i sve ostale. Kada postoje kriterijumi, onda su stvari jasne. I nije kriterijum da li je neko televizija, neko radio, neko produkcija, ili da li je neko manjinski ili većinski medij, pa da se po nekom ključu daje. U ovom slučaju projektno sufinansiranje predviđa da je jedini kriterijum za ocenu projekata kvalitet samih projekata i ispunjenje javnog interesa građana Niša. Sve dok se ne uspostavi sistem da građani uspostave kontrolu nad tim trošenjem novca, nad tom raspodelom, mi ćemo imati ove situacije gde određeni mediji vuku za rukav i ugovaraju ogromne svote koje se kreću u desetinama miliona. Znači, to je zaista, zaista strašno. I na tome mi danas insistiramo. Znači, to je poenta ovog protesta. Dakle, nije komisija tu bitna. Bitan je grad. Oni su dužni da sprovode zakon. Dakle, oni su dužni da sprovode zakon. Oni su dužni da štite prava građana. I oni snose odgovornost za trošenje gradskog budžeta. Ta komisija je tu najmljena ad hoc. Ima je, nema je. Znači, prosto nije lepo sad i sve prebacivati na komisiju, jer njihova
krivica može da bude samo u toj nekompetenciji da ocene projekat kako valja. To je njihova ingerencija. Sve ostalo je ingerencija i odgovornost grada. A što će biti, recimo, to sutra, ukoliko, eto, kako vi kažete, komisija je zasedala, jeli, 6. maja, da li su sad neki preliminarni rezultati, jesu ili nisu, neki mediji su dobili neka sredstva, i što je sad, da li će se ovo pasti u vodu, da li će se raspisati? Ukoliko je tačna informacija da je komisija se raspustila, s obzirom da je krajnji rok da se donese odluka po ovom konkursu, 24. maj, znači tada ističe 90 dana od dana kada je raspisan konkurs, ja sam apsolutno sigurna da za 12 dana grad nema vremena da po novim kriterijumima koji su jasni nove kandidate pozove, pregleda njihove biografije, proveri njihove biografije, jer svako od nas može da napiše da je glavni odgovorni urednik CNN-a. Znači, prosto je bitno i proveriti. Proveriti njihov projektni background i sve ostalo i odabrati članove. Znači, to za 12 dana zaista ne može da se uradi. Tako da će se ovaj konkurs, ja sam apsolutno sigurna, potpuno oboriti. U tom slučaju procedura je sledeća, znači, raspisuje se novi konkurs, to grad može da uradi dan kasnije, znači. Opet teče taj rok od 90 dana koji ne mora da bude rok od 90 dana. Znači 90 dana je krajnji rok da se donese odluka, ali to sve zavisi od grada. Ako ne budu ništa muljali i muvali, to može da se završi zaista u roku od 2 nedelje. Sad vidjet ćemo koliko je raspoloženje grada da tako nešto. Ali postoji mogućnost da budu i 90 dana, je li tako? Da, postoji mogućnost apsolutno da se ovo produži 90 dana. Ja ovo moram da kažem, Turkine, iskoristit ću ovo. Ja znam da ovog trenutka mnoge moje kolege su ljute na mene. I ne osjećam se loše zbog toga, moram i to da kažem, jer ja takođe znam da ovo što mi danas radimo je prava stvar. Jer ovo je način da mi zapravo obezbedimo na duži rok funkcionisanje i posao za sve nas. Prosto ta filozofija, daj da uzmem sada i odmah da bi preživeo, prošle godine se pokazala kao veoma neefikasna, jer taj novac od projekata se ovako potroši i ti si opet nakon pola godine u problemu. Ovaj način, kada bi se to raspoređivalo pravilno i pravedno, znači pravedno i pravilno, svi bi mi mogli da budemo sigurni da uz marketing i ono što prihodujemo možemo bezbedno i profesionalno pre svega da radimo i živimo. I, dakle, razumem ljutnju, ali ja se zbog toga jednostavno ne osjećam loše i nemam nikakvu grižu savesti.